Dobar dan, gospodine Predraže, drago mi čuti vas, pa makar i po ovom paklu. Meni je drago da se da razgovaramo, pa makar i po ovom paklu, što bi ti rekao, ali ajde, može da bude gore. A dobro, ali po ovom paklu se svašta zanimljivog dešava. Ipak je ovo, kako da kažem, što bi parafrazirajući Ivanu Mihić iz onog kultnog filma Varljivo leto, ipak je ovo varljivo leto ludo i prelovno za sve nas, tako da svašta se događa. Šta nam se desilo interesantno ove nedelje, da ste vi to zapazili? Pa, pravo da ti kažem, i meni je jutros sam išao ovde u mom kraju, pa sam video, to mi je najnovije, pa sam video tri Indusa, mlađa koji sede u kafiću, čuo sam na televiziji da imamo sad taj, kako ga zovu, karantin turizam, ali pazi, ajde, čujem na televiziji, pa malo čujem, malo i ne čujem, prođe mi kroz glavu, međutim sad sam ih video na ulici. Tako da, i opet sam čuo podatak da 50% naših hotela je zauzeto sa Indusima koji ovde dolaze, jel tako, na dve nedelje, da se zezaju, da bi im prošlo vreme karantinsko. Sad, pazi, evo, čak je i predsednik, ako si primetio, države morao to da iskomentariše, čak i premijerka, jer je dosta diskusije o tome. U stvari, diskusija je najveća zašto smo mi, kao i obično, najpametniji u celoj Evropi. I sad ti ljudi iz Indije, oni u nijednu drugu evropsku državu ne mogu da uđu kao ovde dve nedelje i da se šetaju okolo po gradu bez maske. Ni u jednu državu mogu, samo u Srbiju. Znači, onda eto, još se jednom potvrđuje da smo mi, eto, Srbija u mnogim stvarima čudo jedno u svetu, pa eto i u tome da jedino kod nas ovi mogu da dođu i da ostanu i to i tako dalje. Ali ajde, meni tu nije jasno zašto je to tako. Možda je to i dobro, ajde da zaradimo neke pare, ali na ovim Indusima niko pare nije zaradio. Već sam pročito negde da se svađaju onako po ulicama od ovih sa ovim prodavačima suvenira da bi platili manje. Znači, daleko, daleko od toga da su to neki potrošači, ali ajde, tako nesvrstani iz ranijih dana, druga Tita, pa valjda s njima treba budemo dobri. A da, zanimljivo je da kažu da je Zlatibor pun Indusa, da ih ima svugde, da jednostavno mi im dođemo sada, kako da kažem, kao sigurna karantin zona za putovanje zapravo dalje u Evropu, ali tako, oni ovde kad odrade tih 15 dana, mogu da putuju negde dalje. A šta ćemo ako oni reše da ostanu ovde? Pa ne verujem, pazi, ja sam, ovde je bilo na televiziji, meni isto tako nejasna ta situacija, šta se dešava, odakle nam sad odjednom oni, i onda sam slušao intervju sa trojicom, četvoricom njih, bio je ovde na televiziji, i onda, pazi, jedan je za iznenađenje, ima neku prodavnicu u Ukrajini i radi tamo, ovaj drugi ima neki restoran u Belorusiji, i onda ja shvatim, znači, oni po ovim divljim zemljama u kojem žive, ovi Belorusi i ovi Ukrajinci, ako idu tamo, oni moraju dve nedelje da budu u stvarnom karantinu. Međutim, prihvata im se ako su bili ovde dve nedelje u karantinu, a u stvari ovde dve nedelje i nije karantin uopšte, nego se zove karantin, mogu da rade šta hoće. Pa razumem sad te, da si na mestu tog Indijanca, razumeš, onda, pa da treba ideš u Ukrajinu, pa bolje ti da dođeš u Srbiju dve nedelje, se zezaš ovde po Knez Mihajlovoj, da šetak okolo pa da odeš u Ukrajinu, nego da te tamo ubace u hotel bez jedne zvezdice i da čekaš dve nedelje. Tako ja to razumem. Pa i nije za neku ne znam koju osudu, samo što mene to brine, pravo da ti kažem da ovako meni se desi ovde da izađem pa da vidim 5-6 Indusa na ulici iz čista mira, pa se da ti iskreno kažem, dobio si mi neku fobiju da će za jedno 4 meseca odjednom da vidimo, na primer, par hiljada Koreanaca ili možda sad ovih Afganistanaca, da to sad odjednom njih uvedemo, možemo svašta da očekujemo od ove vlasti. Ja se ne bih iznenadio da neki talas, možda mi smo bratski bili i sa Kenijom i sa Libijom, ko sve ovde možda nam dođe kao i ovi, to samo možemo da mašta da nam radi. Tako gledam na to, to me jedino plaši.
A inače, ajde, oni su došli, valjda će i da od... Da li ono što smo zaboravili da kažemo, vrlo bitan detalj, to je da je u Indiji konkretno, znači u novinama kažu da su, da je taj neki delta soj koji je famozni, koji je najavljuju da je on pokosio tamo stotine i miliona ljudi i da je zato frka za te industrije, zato ih niko živi ne pušta. I ono što je sad postavlja se po meni vrlo interesantno pitanje. Šta ako oni budu opravdanje da nam sutra uvedu, ne znam, neko zatvaranje zbog tog takozvanog delta soja ili već gama ili već šta će biti, eta, teta, viš, kad su krenuli. Da, da, vidim da se i novih, ne, lambada, ja mislim da se zove neki kao soj, vidim kao opasniji od svih do sad. Slušaj, ja mislim, ja sam to jedno već rekao i sada mislim što se tiče ove, nazovi, epidemije i ovih zaraživanja, ja jedino što mogu da kažem da lično smatram, to gledam kao jedan veliki eksperiment nad ljudima. A mi smo ti ljudi, beli mišovi, što kažu Romi. Znači, ovi na nama prave neke eksperimente, pričaju nam jedne stvari, pričaju nam druge, teraju nas da se vakcinišemo, da stavljamo maske, pa onda odjednom pa ne moramo, pa i sad moramo, pa onda kad uđeš u autobus moraš da imaš masku, a kad odeš na exit među 10.000 ljudi koji piju pivo i veseli se, tamo ti maska ne treba. Tako da, meni je to jako čudno, ja sam izgleda... Malo se zagiraju, ajde da budemo iskreni, nije... Pa dobro, možda i to pomaže, razumeš, ali kad čuješ na televiziji ove likove, meni pravo da ti kažem, ne znam kako drugi gledalci to gledaju, ali ovo kad gledam ja lično ove ljude, ali ne gledam ih, hvala Bogu, više nego samo kad mi se pojave ovi iz kriznog štaba, nas ovi tako, meni je to horor. Horor, pazi, horor film gde se strašne stvari dešavaju, da nam dolaze doktor Kon ili ovaj njegov Tiodorović i pričaju nam neke priče, bajke Andersenove za najmanju decu. Za najmanju decu, i onda dođe doktor koji kao, evo, na primjer, Kon koji je završio neke fakultete ili ne znam šta je, daje, i on nama objašnjava ko debilima, znaš, sada se povećava u svetu, pa će verovatno i kod nas, pa palo je tamo, pa će padne i kod nas, prodaju nam, kako bi ti rekao, ja imam utisak da nam prodaju bele bubrege, razumeš, ovde svima nama. I mene isto pogodilo jako kad sam video pre neki dan da je ova Darija Kisić, koja nas je toliko meseci ovde huškala da se bodemo i koja je tako neke provale imala mentalne da ne možeš da zamisliš, jedna starleta koja se tu muljala i koja je za nagradu, pazi, za nagradu za to svoje manekenstvo dobila ministarsko mesto. I sada, pazi, ona sada pre neki dan, ako si vidio to sliku, šta se desilo, znači izbala je neka frka u tom ministarstvu, jer su pustili, jel tako, filmove sa očajnim stanjem u kojoj su neke bolnice koje se brinu o ovoj deci koje su zaostala u razvoju. Ja sam baš pre neki dan razgovarao s jednim prijateljem koji je, što je zanimljivo, građevinski inženjer, pa je kao takav išao da gleda da saniraju neko od tih bolnica pre jedno 7 godina i on mi kaže da je to najpotresnija scena koju je video za svojih 50 godina života, a to je obilazak te bolnice i te dece. I ja ne mislim čak, ajde, da ne osuđujemo ovu našu vlast aktuelno baš za sve, moramo da ih osudimo jer su 10 godina tu, a to nisu pomerili, ali to nama nažalost traje, znaš i sam, i ko zna kojih vremena. I sad kad je izbila ova frka, šta se desilo? Desilo se da je sada Darija zbog uzbuđenja u novinama morala da pegla situaciju, da vadi kestenje iz vatre, razumeš, zbog toga, i onda je stiglo naređenje od glavnog da ona mora da ode u jedan od tih domova koji su bolji i da se sa ovom decom slika, jel tako, i da to sada objavimo svuda. I ona je onako sređena, ulickana i namazana u svom velikom Audiju, airconditioneranom, otišla da vidi tu decu. Tamo su bile spremne kamere i spremni i Happy i Telegraf da to uslikaju. Ona se slikala sa tom sitnom decom i vratila se kući, jel tako?
I onda, ja sam lično, i sad kad vidiš tu sliku, ona zagrljeno dete, Bože me oprosti, invalida, to je meni to jedna moralna nakaznost neverovatna. Da ti koristiš onu jadnu decu koje Bog eto nije im dao to zdravlje, da njih koristiš za svoju neku promociju, da ti nama pokažeš kako se dobro tamo radi, ko da smo mi debili i ne znamo o čemu se radi. I meni to sad kad spojiš sa onim što je ranije radila Darija, onda ja lično dođem do jednog zaključka da su u ovoj našoj državi oni birali u krizni štab najgoru ekipu koju se mogli da nađe. Samo ti probaj da nađeš ako imaš nekog prijatelja iz Niša, ajde, koji je na primjer srednjih godina i koji tamo živi, jer to je manja sredina, ljudi znaju svako svakoga, pa ga pitaj za Tiodorovića i za njegovu ćerku i šta se radi u tamošnjem kliničkom centru, da čuješ šta će ti ljudi da ti kažu. Pa pitaj neko koji zna malo više o Dari Kisić i odakle je došla i koje je poreklo i koje je vere i šta su joj ujaci radili za vreme rata i kako je ona iz malene Bileće stigla dotle da bude ovde ministarka i posle ne znam i onih priredbi za misi svega čega. I onda pazi, to je strašno, pazi, strašno da se nama tamo pojavljuju kao ne znam neki ugledni doktori, biznismeni koji gledaju kako će da valjaju te vakcine i da napune svoje duboke džepove. I meni je, to sam ja mislio i ranije, ali mi je ovo sada događaj kad je ova otišla sa ovom decom da se slika, ovo mi je sada onako kao pečat sa voskom, ono sve što sam mislio, ne da mi je potvrđeno, nego mi je utvrđeno 10 puta. I ja sam, da ti kažem, jedna žrtva naivna, jer sam ja tim ljudima, moram da priznam i da se posramim, verovao u nekim početcima kad su krenuli, ajde, kao imao krizni štab, pa pomisliš, ajde, došli doktori. To međutim, kad prođe malo vremena, vidiš da ti sa doktorima nikakve veze nemaju. Tebi sada, evo njih troje, ima ih i još. Ali tebi sada pričaju o COVID-u i o toj zarazi, pričati kon i pričati ova Darija i ovaj, kako se zove, iz Niša, koji nisu ni jednog pacijenta izlečili. Oni ni jednom nisu ušli u salu, oni ni jednom nisu obukli onaj mantil da se zaraze. Ne, oni su manekeni koji idu od studija do studija. Onaj kon posjeti 6 ovih studija razno raznih u toku dana, kakve veze on sa doktorima? Kakve veze on sa doktorima? Treba se naći nekog od onih jadnika koji su po 12 sati imali ove smene i borili se koliko mogu u najgorim uslovima, koji su imali u svoje vreme jednu masku koju nisu smeli da promene. A ovi, pazi, ova nalickana i šminkana 3 dana dolazi tu da nam priča, to je strašno, pazite, to je strašno da se na muci svega uzdižu ovake moralne nakaze da ne postoju nešto u ovoj državi. Eto, ja sam, kažem ti, nekako bio iznerviran, ali ovo, pazi, korišćenje mladog invalida ili deteta, kako bi rekao, za ostalog u razvoju, da to dete koristiš da bi pravio sebi promociju, to je greh, pazi, to je greh koji vapije na nebesa, što bi rekli verni ljudi. I ovi svi vernici, ja tu spadam u nekog vernika, verujem da postoji kletva, da postoji, pazi, Boži prst, da takvi ljudi nešto u životu, da im se desi. Pa to je van svih merila. To znači da ti ljudi nemaju moralne neke vrednosti ne poštuju. One najosnovnije koje bi mi kao hrišćani trebali da poštujemo. E, taki nam dolaze da nam propagiraju. Pazi sad, da ti kažem jednu zanimljivost, a ako nije zanimljivo, znači da sam ja tu malo imam kriterijume loše. Pazi, živeći u dijaspori, onda sam video da tamo postoji jedan fenomen, to je znači veliki broj, ne veliki, imaš jedan određen broj Srba koji su, na primjer, imaju decu
i žive u Australiji, Novom Zelandu, Americi ili Švedskoj ili ne znam gde, i onda oni pokušavaju sada od svoje dece da naprave neke velike Srbe, razumeš, da budu i veći nego što su oni sami. I onda tu decu ovako forsiraju da ide u crkvu, da uče istoriju, da pevaju Dražine pesme i tako dalje. Međutim, pazi, procenat šuta, što bi se reklo, otprilike nemaju ti ljudi previše uspeha, možda jedan u 4-5 se metne da sad postane, kako bi rekao, Srbin, ovi ostali i ne, jer pazi, to je asimilacija, sredina je takva, nije to lako ni napraviti. Drugo, dete, kao što ti znaš iz psihologije, ako ga na nešto previše pritiskaš, ono se okrene u kontru, iz neke odbrane. Znači, a obično ovi ljudi koji to rade i nisu neki, ne znam koliko da kažem, pismeni ili sofisticirani, da mogu to da urade na neki pametan način. E, pazi sad, idem dalje u priči. Znači, ipak, pazi, ipak ti ljudi, da uzmemo jedno 20% njih, uspevaju, pazi, da od svojeg sina sada naprave neko, kako bi ti rekao, nacionalistu. Ja sam sada tako sretao da ne možeš da veruješ, sretneš, na primer, momka koji ima 25 sad godina, uzmemo, na primer, u Australiji, koji čoveče zna sve pesme o Draži Mihajloviću, koji zna celu istoriju, koji je Srbuje, koji ide na utakmice da se bije sa Hrvatima, tako, onako kako bi ti rekao jedan ekstremni Srbin, da ne veruješ. Znači, ima takvih. E, šta sad, zašto pričam to? Zato što sam ja ubeđen da je to slučaj sa mladim Lukom iz Slovenije. Znači, mladi Luka Dončić, njegov tata je bio izrazito srpski orijentisan. On je u Sloveniji, pazi, govorio srpski jezik i sad ga govori bolje nego slovenački. On govori bolje srpski jezik nego slovenački, a rastao je u Sloveniji. Znači da ga je tata držao jednom staklenom zvonu srpskom, on je išao redovno u crkvu, on je Srbin pravoslavac i on je, na primjer, na svom onom, kako se zove, Instagramu ili ne znam, stavljao pesme Bajek, Ninđe, Stante, Paše i Ustaše. Pa su ga onda napadali Hrvati, pa su mu ovi u timu rekli da to ne radi. Inače, on sluša ove narodnjake, razbija, pazi, ne znam, Aca, Luka, Seća, ne znam koje, to možda vidiš. On igra kolo, čovjek. Znači, on je jedna totalna srbenda. Taj Luka Dončić, koji je sad najpopularniji američki košarkaš tamo. Njegov dres je drugi po prodaji u Americi. Naročito je popularan zato što je belac, a igra za teksaški klub, pa oni napravili od njega idola. I zamisli, sad imamo jednu neverovatnu situaciju da sada su, to si pratio, kvalifikacije za olimpijadu i da naš Jokić, koji je ovde idol, koji ima mural 30 metara visok u svom Somboru, koji je idol onoj deci tamo i celom Somboru gradu i svi njega gledamo, koji je najuspešniji Srbin koga smo ikad imali, on je odlučio da ne igra za svoju srpsku reprezentaciju, iako mu je i tata Srbin, i majka Srbinja, i svi prijatelji Srbi, i koreni mu ovde, i on je odbio. A ovaj, pazi, Luka, naš Srbin pravoslavac, on je otišao, pazi, polumrtav sa sezone, direktno avion za svoju deželu da igra utakmicu. I kad se vratio, pazi, kao pobednik, stavio je slovenačku zastavu oko vrata kao ponosni patriota, jer je svoju zemlju Sloveniju odveo, malu Sloveniju od par miliona stanovnika, odveo na evropske igre. I onda, pazi, meni je tu jedan fenomen, pazi, jedan fenomen kako se taj nacionalizam i patriotizam ne probudi kod ovog Jokića našeg, a kako se probudi kod ovog Luke Srbende da igra za tu Sloveniju. Stani, taj tvoj Luka Srben da igra za Srbiju, je li tako? Ne igra za Sloveniju. Čekaj, znaš, o čemu onda pričamo o njegovom srpstvu, ne razumem. Drugo. Pa ne, ja pričam o tome, prvo jedan fenomen, zašto je on kao pravoslavni Srbin toliko vezan da igra za državu, dok ovaj naš nije vezan za svoju rođenu državu, koja mu je totalno njegova. Pa ne, ali ja ne razumijem, možete pojentu priče vidjeti. I meni priča o tome da Luka sluša neke nacionalne, nekakve god da su pesme, neću komentarisati. Jeste. I da je on ne znam šta, zato je ekstra Srbina, ali ipak igra za Sloveniju.
Pa sačekaj, zašto ne možda razumeš čoveka, on je rođen u Sloveniji, on ima klince tamo kad je svoje drugare Slovenije. Ta država Slovenija njemu sigurno obezbedila tamo da ima i lepo detinjstvo i da igra tu košarku i da lepo živi u toj zemlji i zašto on ne bi kao se revanširao toj svojoj državi koja ga je pazila i da igra za nju. Ali hoću da ti kažem, ja sam siguran, pazi. A to sad isto kada Jokić uradi, u odnosu na njegov klub koji ga je prihvatio, trenera koji je, razumeš, jedini verovao u njega, odavde je oteran kao mali debeljko i tako dalje, i kada to istu lojalnost pokaže prema svom klubu, on je izdajnik. Znači, Dončić je Srbin što igra za Sloveniju, a Jokić je izdajnik zato što ostaje veran klubu koji ga je stvorio. Mislim, kakvi su to, kako vam je to razmišljenje? Ne, pazi, ja potpuno, nemoj da me ubacio si mi to što nisam rekao, pazi, ja ovog Jokića potpuno i 100% podržavam i razumem. On je imao izuzetno tešku sezonu, igrao je ne znam koji broj mečeva, igrao je najmanje po 40 minuta u meču i on je polumrtav, jedva završio tu sezonu i ja verujem da on stvarno nema ni snage psihičke, niti fizičke u toj najtežoj godini kad je igrao da igra i za reprezentaciju. Vidi ovako, aj se, tačno, ja odličnu si temu načeo, znači, užasno mi jetra radi ovih dana na te teme. Zašto? Zato što Stoka, koja sama nema apsolutno nikakvih uspeha osim i ne ostavlja nikakve tragove osim na kauču, razumeš, jer ne radi apsolutno ništa u svom životu, će da pljuje na tog Jokića, on je izdao Srbiju i tako dalje. Ne. Aj budimo mi realni. Prvo i osnovno, i pored zalaganja Teodosića, i pored ličnih nekih žrtava koji su oni probali da urede, oni nisu prošli dalje. Zašto? Pa zato što su Vesić, ekipa, ne znam, Vučić i njegovi puleni... Suzana je tamo ispredio u savez. Rasturili košarku, zato što ti je, razumeš, jedan Đilas vodio, kako se zove, vodio savez. Zato što, razumeš, gde god su mogli da puste te svoje vampire da isisavaju sve živo, razumeš, oni su to radili. Zato što plaćamo nekog crnca osrednjeg, niko živi, ne zna bre za njega, plaćamo ga, košta više nego cela prva postavka Partizana. Zato što su išutirali Dudu Ivkovića, zato što su išutirali Obradovića, zato su išutirali sve što je valjalo i propastili su sve. I sada taj nišan okreću prema Jokiću, Jokić im je kriv, smradovi odvratni, razumeš, ova bolesna monstrumčina hoće da gradi, kako se zove, nacionalne stadione za sport, u kome nikad, apsolutno nikad nismo ništa osvojili osim na filmu Gagana Bjelogrlića, razumeš, znači nikad ništa. A doneli su ti medalje, kako se zove, košarkašice, i doneće ti najverovatnije Metropolitan. Znači, to su dva sporta u kojima se ne može mažnjavati lova, pa zato ih oni nisu propastili. Znači, pusti me tih priča da je Jokić nešto kriv. Ne, ja opet idem, bazi, ali opet... Upropastili su nam... Ne, bazi, ja Jokić, ja rekao sam ti, tu smo se našli, ja njega apsolutno podržavam sa tim što je uradio, ali gledaj ti ovo, opet ti kažem šta je, ja sam jutros baš evo sveže, gledao sam intervju sa ovim Duškom Vujoševićem, da se tako zove, čuvenim, koji je on sad dao svoje neko mišljenje, i on opet objašnjava, što se slaže s ovim tvojim, da su ovi koji vode košarku, znači predsednik, njegov brat i ne znam ko, da su oni isključivo zainteresovani. Bre, 40 i nešto miliona je utero, bre, minus, bre, Crvenu zvezdu, nemoj se zezamo. Ne, ali hoću da ti kažem, oni su isključivo... To su ološ, bre, razumeš? Ne, ali pazi, ali radi se o tome da su oni od početka shvatili košarku samo kao mesto gde može da se proda i kupi nešto. I to je njih isključivo zanima koji od ovih naših mladih talenata možda se proda za neku lovu, a apsolutno ih na kraju ne zanima da će nešto da bude od reprezentativne košarke. Ali ja opet tebi kažem, to je meni zanimljivo. Onda nije Kriv Jokić. Razumeš? To jeste problem. Nisam ja rekao, ti mene optužuješ to da kažem za Jokića, ali ja opet... Ti si uleteo u taj mainstream kao vidi kako ovaj Srbin. A vidi, ajde budemo realni, ajde jedno drugo pitanje. Sećaš li se Milorada Čavića?
čoveka koji je stavio za Srbiju, znači mogo je da je plivo za Ameriku, ne bi mu uzeli onu medalju protiv Phelpsa, koji je ceo život, pazi, ceo život trenirao u Americi, u tim uslovima i tako dalje, imao je dovoljno muda, razumeš, i srca, da igra i pliva odnosno za Srbiju i da izjavi i kaže dok sam ja ovde, Srbija će biti u vrhu svetskog plivanja. Ološ mu nije dao stan. Nisu mu dali... Pa stani bre, pa... bre, o čemu bi... Ne, znaš šta, izvini, ja sam... Ne, ne. Ja se ovde ponekad nalazim tu pametan da pričam nešto za što smatram da sam kompetentan. A kompetentan sam za to da, na primer, tog mladog Luku, ovaj, koji je meni jako drag, da mogu da shvatim šta je u njegovoj glavi. Ja, zato što sam takve ljude sretao. Ja ti garantujem, pa si garantujem da smo mi mesto Đilasa i Vučića i brata njegovog i ove bande, da smo imali nekog koji voli košarku, na primer, i koji kome je stalo za budućnost košarke u ovoj našoj državi, ja ti garantujem, pazi, znaš šta znači garantujem i garantujem, da je Tom Luki pre 5-6 godina došao neko, ja i ti, da su nam dali da odemo i da odemo ja i ti da vidimo Luku gde je bio tad u Madridu, igrao za Real Madrid, i da smo doneli pasoš srpski i rekli Luka, evo ti pasoš da igraš za svoju otadžbinu, za zemlju svojih praotaca, deda ti je na Kosovu, evo ti da igraš, ja ti garantujem životom da bi Luka taj pasoš uzo i došao da igra za Srbiju, ali nema ko to da uradi. Zemlja koja jednom Albertu Ndijevu, čoveku koji je ostavio zdravlje, bre, ovde braneći Srbiju, nije dala pasoš do kraja života, razumeš, a svaki izbjeglica koji dođe za mesec dana dobije pasoš. O čemu? Pa sad čekaj bre, ovde imaš i priču tome kad je Nikola Tesla jednom u životu bio u Beogradu, samo jednom se ovde pojavilo da su ga ovi iz naučnih krugova srpskih blago zajebavali i bili su na strani Edisona i te njegove Edisonove jednosmerne ove struje koje je propala. Znači mi nismo mogli da prepoznamo ni u Nikoli Tesli bre genija svog, ne smo ga su zajebavali ko da je neki ne znam koji. Ne samo to, nego i dan danas ćutimo na onim besramnim, razumeš, budalaštinama gde on Hrvat bre čoveče, razumeš, što se niko ne napravi pamet i ne kaže čovek je rođen bre, a ostruga iz koja ide marš tamo, Skotovi niste postojali uopšte bre. Pa dobro, pazi, o tome i da ne pričamo, ali... Naša država to prečutko i tako razumeš, daje ovaj materijal da pričaju o tome da je on nekakav Hrvat. Ma ne, vidi, zato kažem, jednostavno neću da učestvujem u tome i smatram da je sramotno jednog momka koji je zaista postigao nešto super u životu i jednostavno sad ovde kriviti za bilo kakav neuspeh, mora se jasno reći, krivo je ološ političar i upravo to što si rekao koji kradu ove klubove muzu, ljudi shvatite jednu stvar, dok mi, seti se nekad, evo, ti si malo, mi smo tu negde, su bile sekcije kod nas, je li sport pionirski bio besplatan, je li tako bilo? Kako nije, gde god hoćeš, na koji god hoćeš sport. Tako je, i tad si mogu da postižeš rezultate. Ovoga trenutka danas se sve plaća. Država ti ljudi dotira čoveče. Ali pazi sad, ja da kažem, ajde, možda, ovi, verujem, nažalost, da veliki broj i naših slušalaca i nije, nema, ne znam koliko prilike da u ovim vremenima putuje po Evropi ili svetu. Pazi, meni se desi, na primjer, ova scena, ja sam bio u Švajcarskoj, u centru, u srcu Švajcarske, tamo u nekom gradiću koji je na jezeru, i tu je košarkaški teren. I tu sada igraju onako dobri košarkaši, znaš, onako jako dobro igraju, čak se skupi, na primjer, i stotinak ljudi da ih gleda, kao ono u Americi kad imaš one basketbol ekipe na ulici, znaš, ali kvalitetni igrači, pazi, kvalitetni, i tu je igrao i moj sin, i igrali 5-5, i tu uglavnom malo Španaca, malo Italijana, malo Nemaca, i tu je bio i jedan naš Srbin, mali, koji čak posle ja pričao s njim, koji dosta, kako bi rekao, iskvareno priča srpski jezik, rođen tamo, ja sam pričao s njim, tata mu iz Niša, ne znam, on rođen u Švajcarskoj. E, a inače tamo šiftara kokoa ćeš, pravo da ti kažem. E, on na toj utakmici igra u dresu Srbije na kome piše Jokić na leđima.
A moj sin igra opet sa Jokićevim dresom, samo sad on uzo dres od ovog tamo Denvera i piše Jokić na leđima. Hoću da ti kažem koliko je taj Jokić značajan za naciju našu i da mi to nemamo ni pojma. Pazi, ni pojma kad ova naša deca, pazi, u toj Švajcarskoj ili u Švedskoj ili u Americi, kad oni stavljaju njegov dres zato što je on Srbin. Zato što je on Srbin, ne zato što je naš. I oni prate svaki njegov meč, svaku njegovu izjavu. I zato je tako čoveka nešto ovde bljuvariti i pljuvati ko što su ga napali u ovim tabloidima usranim, to je greh, brazi, to je greh.